A u narednim minutima sa mojim gostima pričam o jednoj lepoj, sada već tradicionalnoj manifestaciji koja se dešava širom Srbije na Bogojavljenje. Pretpostavljate u pitanju plivanje za časni krst. Imali smo samo jedne godine pauzu mi ovde u gradu Zrenjaninu, tako da ove godine po 14. put će plivati hrabri momci i devojke, nadam se. Čućemo nešto više o samom događaju od Srede Pajića koji nam dolazi ispred Kulturnog centra koji je jedan od organizatora događaja i sa nama je Zoran Šemić koji će ove godine, koji? Četvrti put, ili tako? Plivati, tako da će nam malo svoje utiske preneti kako je to kada se nađeš u toj hladnoj vodi. Dobrodošli pre svega u Vikendicu, drago mi je da ste ovde. Hvala na pozivu. Uvek me raduje negde ovaj period godine, zato što se upravo dešava tako ova manifestacija koja privuče jako puno pažnje, jako puno ljudi dođe da gleda, nažalost samo njih 60, ali tako može da se prijavi, da pliva i evo da odmah razočaramo naše gledalce, taj broj je već popunjen, jel da? Tako je. Pa, sami ste rekli, 14. put je ovo plivanje, organizuje ga grad Zrenjanin, kulturni centar i crkvena opština grada Zrenjanina. Nekoliko hiljada svaki put se tu nađe naših sugrađana i sigurno da je to jedna manifestacija koja svojim obimom i svojim kvalitetom zaslužuje jedan ovakav tretman. Rekoh, eto, malo čas da već su popunjeni, ili tako? Popunjena sva mesta. U jednom danu. U jednom danu. Kao i uvek, tako bude uvek. Tako, otprilike bude i gotovo uvek. Ono što još treba naglasiti, imamo ljude iz Beograda, iz Novog Sada, Mošorina, Mokrina, Čuruga i tako dalje. Prosto sa strane to samo pokazuje koliko je to dobro ovde organizovano i koliko je to manifestacija, koliko se ona pročula na ovom našem severu Srbije. Ali znate šta bi, to je lepo što primamo ljude sa strane, možda ne bi bilo loše da ograničimo ili na našu opštinu, na naš okrug, pa da možda više ljudi može se prijavi odavde da plivaju. Pa imamo rešenje i za to, imamo plivanje u Kleku, imamo plivanje u Farkaždinu. I sad sve te mlade ljude, uglavnom mlade ljude koji požele da plivaju za časni krst, uputimo i u Klek i u Farkaždin i tamo je to vrlo lepo organizovano, tako da imamo utešno rešenje za... Ja mislim da čak i u Žitištu isto. Dobro, to je već druga opština, drugi grad. Druga je opština, ali nije daleko. Isto, tako je. Drago mi da ste nas na to podsjetili. Mogu da plivaju svi stariji od 18 godina. Imamo jednu zanimljivu situaciju ove godine. Jedan momak će baš na Bogojavljenje na taj dan zapravo da napuni 18 godina i to je sigurno za svaku pohvalu, a imamo i zanimljive situacije gde dva oca sa dva sina učestvuju i to isto i vrlo zanimljivo za to plivanje. Znači, to je otprilike počinje da biva jedna porodična tradicija i ja to zaista, a mislim i svi mi, pozdravljam. E, to je jako lepo. E sad, ipak svi plivači moraju proći lekarski pregled. Da li su ga već prošli ili tek će u narednim danima? Tek će ga proći 16. i 18. Svaki od njih učesnika je obavešten. O tome vredno je ukazati da Sveti Jovan je taj koji već godinama nas prati i potpuno besplatno te lekarske preglede vrši i na tomu im i ovog puta vrlo hvala. E sad, temperature sudeći, eto, po vremenu ovih dana neće biti, ste gledali kakve će biti temperature, neće biti jako niske? Pa neće biti niske, ali eto, iz nekog razgovora, Zoran to zna i bolje, čini mi se da ti mladi ljudi čak priželjkuju i nekako je malo lepše kada ima snega, kada ima leda. I kad se onaj led razbija. A temperatura vode, da, temperatura vode nije nešto značajno različita. Tu se ona kreće oko 2 stepena i to je otprilike... Znači, bilo da je napolju, je li tako? Tako je. 5 ili minus koji. Spoljna temperatura jeste. Da, da. Zorane, šta ti priželjkuješ? Eto, rekli smo četiri... Ili će ovo biti četvrti put? Četvrti put, tako. Ovo će biti četvrti. Da, i kaže mi malo čas do duše i pre snimanja, nešto si mi ispričao, volio bi da podeliš sa našim gledalcima interesantan podatak, šta ti je onako, kad je najteži moment u plivanju? Hajde, reći ću za mene kada je bio najteži moment. Najteži moment bio je kada sam plivao drugi put, zato što sam znao šta me čeka. Onako prvi put sam onako ležerno kao skočio, međutim drugi put kada sam znao šta me čeka, bilo je malo teže. Ali ne bih da ja sad pričam neke moje utiske, ja bih voleo da svi onako ljudi koji se nećkaju tu i tamo, da se prijave i da stvarno vide kako je to, ako ne može sad, ako je to sve popunjeno, već naredne godine će biti prilike. Mislim da bi Sreda morao da otvori rane prijave.
recimo već sada, od januara mjeseca za sljedeću godinu. Tako. Zato što je to za bukvalno par sati, ali tako? To tako, se za jedan dan, za jedan dan, svi. Da. Ali šta mene zanima, to bi da mi odgovoriš, Zorane, šta je tebe uopšte motivisalo, navelo da ti učestvuješ i šta ti dalje tako motiviš? Ja ću pričati iz ugla 2018. godine, tako i dan danas. Sportista sam i naučen sam da volim nove izazove. Kao što sam sportista, tako sam i vernik. Nekada davno pravilo je bilo da uslov, odnosno da bi plivao neko, jeste da isposti božićni post. Tako da ja sam ispostio božićni post. Danas je to pravilo da se prođe lekarski ispit, tako da nadam se da ću proći lekarski ispit i da ću učestovati. Tako da, jednostavno, ambicija, sport, vera. Vera, sve spojeno. Što tako i predstavlja zapravo ovaj događaj. Osnovnu poruku. A da li, mislim, nisi imao prilike, jer uvek nekako kada devojke učestvuju, smo rekli ove godine dve devojke imamo prijavljene. Da, tako, eto malo neobična situacija. Nadam se da će se obe pojaviti 19. Vi nekako pustite te devojke da, odnosno devojku kad bude jedna devojka da ponese časni krst. Tako je, pa znate kako, po meni svako ko skoči... Zašto to radite? svako ko skoči u tu vodu je pobednik. A sada zbog čega? Ja, na primjer, iz mog ugla govorim. 100.000 stanovnika Zrenjanina, ajde malo manje. Jedna žena se prijavi. Pa da li je to razlog da mi nju upravo to pustimo i pokažemo viteški čin? Ništa lepše. I to je lepo što vi radite, i to jeste i za aplauz za tu damu, ali nekako mi žene malo često to komentarisali smo, uvek se borimo da smo ravnopravne u svemu, sa muškarcima. Pa i u toj hladnoj vodi, zašto da ne? Kao u životu, imamo za i protiv, tako da ja sam za, tako da... Jesi ti ovako, obzirom da je već četvrtu godinu sad ćeš da plivaš, motivisao i svoje drugare, ljude oko tebe? Kako ne, ja svake godine plivam, prošle godine sam plivao sa drugarima, ajde da kažemo iz ulice, pre par godina, ajde sad ne mogu ni tačno da kažem, sa drugarima sa fudbala, tako da uvek nekoga pronađem da pokuša da pobedi sebe. A šta se desi onim ljudima koji dođu na talpu, ima i tih slučajeva, videla sam, i valjda se predomisle, samo ne skoče u vodu. Pa, jedan deo njih ne pliva. Znači, ne pliva, ali uđu u vodu, pokvase se. To ste mogli da vidite nešto na tim ruskim televizijama. Kod njih je pravilo tako, da se uđe u vodu, tri puta se pokvasi, izađe i prosto svako kako želi, tako i uradi. E sad, kad se izađe, kako ćemo da rešimo problem papuča? Ja, mislim, uvek sam prisutna tamo, jel? I vidim šta se dešava, svi traže svoje papuče, jeste, nije, neko je bos, neko trči, skida. Grad je kupio ove godine, to je novost, do sada je to uvek bili, to su bili oni bademantili sa kapuljačama, sada su to i papuče, grad je kupio i papuče i još, što je vrlo važno napomenuti, Skvena opština je pripremila po jedan mali osveštani krstić koji će svaki od učesnika da dobije. Verovatno će tu biti i neka ikona i tako dalje. Već samim tim čini mi se da će i tu ona biti. A to je nama otprilike malo problem kako poređati te papuče, kako napisati na njima nečije ime i prezime. Prosto eto malo, ali napravimo mi to da nema guže, videli ste, napravimo taj plato da nema guže i da ljudi vrlo brzo pronađu. Pa neka nazuju i tuđe, pa posle neka. Ma neka skinu nekom patike pored, nema veze. Zoran je malo čas pre snimanja ispričao njegovu anegdotu jednom kad je izašao, pa se smrzao. Da, izvini sad što te prekidam, veoma radujemo ovome, pošto prošle godine devojka jedna je plivala, ali tako, i ona nije imala papuče. I eto, ja da ispadnem džentlmen, dao sam joj papuče i to je bilo veoma bolno iskustvo po mene. Na kraju sam dozvao drugara iz publike i rekao, skini mi patiku, daj mi, molim te, smrzo sam se. Upravo, viteški, nema šta. Pravi si vitez, stvarno. Možda probaj malo manje da budeš, čisto po svoje zdravlje isto. Da, šalimo se, to je sve za svaku pohvalu. Pa ništa, preostaje nam da pozovemo naše sugrađane da i ove godine u velikom broju pruže podršku, tako što će se okupiti, jel tako, na malom jezeru kod kulturnog centra, gde će se i plivati. Tačno 12 sati. U 12, tako je. Malo ranije dođite, zauzmite svoje mesto da dobro vidite, da date onako podršku. Uvek bude tu i neki i muzički program, jel da, će biti i sada? Da, bit će taj muzički program, bit će gospođa Dosković koja će nam otpevati svojih par onih numera koja je vrlo popularna, daleko šire od našeg grada.
i tako da napravimo mi to. Biće kuvanog vina, biće tu nešto, napravit ćemo pokušati jednu domaću atmosferu da napravimo i da i da ti ljudi dođu i zaista pozdrave ovakve mlade ljude. Uglavnom mlade ljude, pazite, ima tu ljudi koji više nisu i mladi, ali se osjećaju tako da ih pozdravimo, jer su oni naši pravi vitezovi. Bez njih ne bi to bilo ništa da ih nema pogotovo ne u tolikom broju. Tako je i zato mi i treba da dođemo i svi da ih podržimo. Hvala vam puno što smo najavili ovogodišnju manifestaciju i vidimo se tamo 19. januara u podne. Sve ću ja da ispratim, da li svako uzu svoje papuče, ne brinite. Vodiću beležnicu, hvala.